ništa, ja ne mogu da utičem na neke stvari, na tuđe mišljenje, tako dalje, da ne pominjem komentar onaj za Andriju. Da, reka Sanja. Ne. Sanja, ovako budu duže. Znam, zato što je ona... Ništa, da to može biti. Da, ona kad priča, vidiš po gestikulaciji. Ona, ako nju je dao izjel... Kako reka? Reka je bivši. Bivša. Da, vidiš, dva puta je ponovila pitanje, rekao je dva puta. Rekao je, njegova devojka sada bivša, rekao je, ili ti bivša, ili kako rekao? Kako reaguje, znaš što je Andrija, da li si pitala Andriju, kada vidi svoju devojku ili ti bivšu devojku? Ja sam rekao, ne znam što je dao, ono se iskulirao. Prvi put je to bilo tko, rekao da, ja sam rekao da, da, ja sam rekao ponovi, da, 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 da čujem kako što. Znaš šta, ne čuo što ne išao se pet, stvarno to, zato što... Ne, pa traži ovo. A tražila sam i pre ovoga.